Ćao ljudi, evo opet mi došao Vesić u goste i opet kaže: Saki, pa šta je s ovim kompjuterom? Kaka ti ono mrljotina? Što ti ovaj ventilator nije crn? Ja rekao: Vesić, ja znam da si ti doktor za računare i sve to, ali jel moram? On kaže: moram. Ja rekao: šta ćemo, remont? Tako moramo da ponovo da nabuđimo Sakijev računar. Inače, to sam već spomenuo u prethodnom klipu da ćemo ubaciti možda Chromaxove ventilatore, također ubacit ćemo i poklopse. I međutim, napajanje sam spomenuo da je dosta bučno, tačnije nije da je bučno, to je vrhunsko napajanje, ali da je jednostavno bučno. Igrom slučaja nabavili smo V850. Jedno inače od najtišnjih napajanja od Cooler Mastera, čak smo nabavili dva komada po povoljnoj cijeni, jedno ću ubaciti u moj računar, jedno ćemo ubaciti kod Sakija. Također ubacit ćemo i druge memorije od G-Skilla, 3200 MHz, 2x8 GB, Chromaxove ventilatore NFA15 i Chromaxove poklopce NHD15 SE za AM4. Chromaxove ventilatore i poklopce smo dobili od kompanije Noctua, na čemu smo im zahvalni. Zašto baš G-Skill? Generalno, jedne su od najpovoljnijih memorija trenutno što se tiče brzine, tako da smo sve to odlučili za G-Skill. Da, neke odnos cijene kvaliteta tu bio najviše glasao za njih, tako da to su bile... Inače, ja imam identične memorije, s tim da je moja radi na 3000, ovaj 3200 MHz. I šta ćemo još da uradimo? Ofarbat ćemo grafičku, naravno ne cijelu, ofarbat ćemo samo jedan metalni deo tako da se sve bukvalno uklapa u enterijer kućišta. Poklopci, ventilatori, pa i sama grafička, tako da bacujemo se na posao. Prvo ćemo naravno da izvadimo grafiku iz računara, da izduvamo na kompresor, moramo joj rasklopiti, tačnije izvaditi plastični ventilator i ofarbati s ovim belim lak sprejem. Sada vam je jasno zašto sam ja u klipu, pošto kompresor je tu, pa ću ja da izduvam, već radim ostalo. Tako da bacujemo se na posao. Inače, ta mrlja što se pojavila u kućištu, znači nije ulje iz ventilatora ili iz kondenzatora. Neka buba je ušla u računar i verovatno je obavila posao tamo. Ja sam inače uhvatio na delu pre neko veče, tako da je zbog toga, eto, i tu misteriju smo rešili. Iako mi je Saki poslao poruku i nismo mogli da se načudimo zbog čega je to. E sad, kao što možete vidjeti, ovaj metalni deo je nezavistan od ventilatora, tako da se on vrlo lako može odvrnuti na svega 4 ili 5 šrafova, tako da ćemo mi taj deo da ofarbamo. Također Asus i Strix logo ćemo da ugrejemo i da skinemo dole i kasnije ćemo zalepiti nazad kako ne bi prefarbali. Dok se poklopac grafičke suši, za to vrijeme ja ću namontirati dva Chromaxova Noctua ventilatora. Inače, ovi ventilatori su identični kao i ovi ovdje. Razlika je samo u boji. Ovi su brown ventilatori, a ovi su crni. I šta je dobra stvar, jeste da imamo gumene antivibracione odstojnike koje možemo kombinovati u 6 boja. Znači, crvena, žuta, zelena, crna, plava i crvena. Mi ćemo staviti bele, tako da se slažu u enterijer kućišta kao i sve ostalo. We'll be right back.
Ventilator i poklopci su spremni za ugradnju, ja sam položio kućište, nadam se da neću morati skidati ceo hladnjak. Ventilatori se lako montiraju kao i ovi poklopci, imate klip na mom kanalu, znači identičan cooler sa identičnim poklopcima i ventilatorima sam ja ubacio i u moje kućište. Međutim, kada skinem ove ventilatore, ubacit ću odmah i ove memore kako kasnije ne bi morao i oko toga da se cimam. Tako da skidam ventilator i ubacujem u memorije. Evo ga limit grafičke karte, nije loše uspeo, mada na nekim mestima farba se razlila, nisam baš toliko iskusni što se tiče farbanja, ali sve u svemu odlično se poklapa sa farbom u računaru, tako da će se lepo slagati. Hteli smo ove ostale limove isto da ofarbamo, međutim, bilo bi dosta komplikovano sve ovo skinuti, također ovaj backplate čini mi se da je od plastike ili tako nešto, tako da smo se odlučili samo ovaj deo da ofaramo. Tako da montiram natrag, vraćam nalepnici, vraćamo grafičku u računar i preostaje još napajanje. Samo da se razumemo zašto sam ja sa ove strane, Ves ima onu njegovu, kad nešto završi, kad nakon se sve lijepo uradi, pa kad ljosne, bam, odkućiš te. Da. Meni to bi tako bilo krivo, znaš što sam htio, pošto sam odvijek bio tvoj fan, htio sam da napravim ono muziku, ono Vivi ili Rockiju, pa kako ti lupaš? Da. Da napravim tu kompilaciju da ti, i da ti otkrine, da ti pošaljem, ali nikad nisam stigao. Da, inače da vam odam jednu tajnu, to ja namjerno u montaži pojačam taj da inače se to uopšte ne čuje jako, to je tipa ovako, ali kad pojačam zvuči dosta glasnije. To sam nekada radio, ali sada generalno ne radim više to. Mislim da bi ovo bio savršen thumbnail. I da, i sad ćemo da ubacimo grafičku u računar, ubacimo novo napajanje, inače to nam je generalno i najbitnija komponenta, jer generalno to je jedno od tiših napajanja. I dosta je bolje u odnosu na ovo G650M. Delimo mišljenja, tako da što je preostalo i onda da palimo računar i vidimo kako to sve funkcioniše. Računar je sastavljen, sve je lepo ušuškano, sve je na svom mestu, Saki uključuje računar. Taj zvuk. I nestao. Taj zvuk je upravo nestao. Znači računar je toliko clean da
toliko je nečujan, radi trenutno 7 ventilatora radi unutra. Apsolutno se ništa neče. Znači to mikrofon možda neće najbolje uhvatiti, ali računar se zaista, znači nečujan je računar. Koliko u stvari znači taj ventilator u napajanju i imati dobre kvalitetne ventilatore. Znači stvarno nebo i zemlje. Nokto, vrtinski ventilator i tu nema šta. Čak smo razmišljali možda i ove NZXT da izbacimo, da ubacimo tipa nekde Noctuine, jer nekako meni se iskreno čuje nekako ta osovina da leže, znači... Da, ima neki zvuk. Ima neki zvuk, ima zvuk. Nešto se čuje, a Noctua ništa se ne čuje. Znači Noctua se zaista ništa ne čuje. Bukvalno samo kao ono da duva vetar, ali nema nikakav zvuk. Nema nikakav zvuk, da. Nema nikakav zvuk. Mislim, generalno ovako je tiho, znači zaista, jedno šta se čuje jeste HDD unutra, to ćemo generalno, to će svaki sve na vreme da izbaci napolje, da ubaci možda neki disk ili da ga koristi kao eksterni, pa s vremena na vreme da ga ubaci kad vam bude trebao, ali sve o svemu generalno računa radi odlično i to je to što se tiče upgrade-a, ne znam šta još možemo ovdje da buđimo, da li još postoji nešto što možemo da nabuđimo. Ja mislim da odustajemo da idemo dalje. I eto, to bi bilo generalno to što se tiče, da kažemo, ovog upgrade-a računara. Vi naravno obavezno napišite u komentarima kako vam se čini ovaj beli setup. Možda da je belo kućište, možda bi još lepše izgledao, ali generalno crno-bela varijanta je ono baš super. Mi se vidimo u nekim od narednih klipova, u nekom od narednih vlogova i u nekoj narednoj recenziji. Veliki pozdrav!